Sofija Đekić, Smederevo, 19 godina, grešim, ne? To je to. Kaže mama. Drugarica? Drugarica. E, to je to. Marija, Mario, čeri Mario. Narodna pesma. Dogovoreno sa miligramom. I to voli ona? Da, voli. Pa eto. Mhm. Dobro. E sad sve, to sa stilski treba da se uobliči. Melodija, reči. Sa Dane Bekute za Sofiju. Sada Nataša Vukajlović iz Gradiške. Ima 26 godina i ima svog drugara iz takmičenja. Tako je. Kako si? Super. Nikad bolje. Da. I ti ćeš biti za koju nedelju ovde kod nas, to je za koju subotu. Za početak pesma Upaljač. Indira Radić. Nebuj iznad nas, dva meseca sijaju. Možda to niko nikoga li je bilo lepo dok je trajalo, podsjeti me makar svoj upaljač da ti ostavim, da se setiš kada cigaretu upališ sa njim. Dobro, pokret. Gledamo reakcije. Ovde je za razliku kada ti pevaš na sceni, možda vidiš sve. Možda vidiš i mentore kako reaguju, i žiri, i svoju drugaricu. Sve na jednom mestu. I da čuješ, i da shvatiš koliko je ovde stvari napetije. Ko će koga prvi da se seti, znaš li možda to? Niko nikoga li je bilo lepo dok je trajalo. Hvala Nataša, ponovo Sofija Đekić iz Smedereva. Gazi u krču. Pa to je. Da malo osetimo pokret. Da vidimo gde smo. Gazu i krčmo, čerimo, čerimo. Gazu i pusta, kaldermo. Čerka na majku. Pa, jesu na majku. Jeste.
Mislim, to voli ritmu, igru, pesmu, zaboj. Ste se vi bavili možda time? Ne. Ne? I, vi ste bavili čerkom? Da. Dobro. Sofija, koja za sad ima tri glasa. Idemo dalje, Nataša Vukajlović, Seka Aleksić. Da izvineš, baš mi se sviđa tvoj devojka. Tako se zove pesma druga koju je spremila Nataša sa Đorđem Davidom. Gori sve, ej! Izgore sena! Dugo si me vrebao, cele noći gledao. Jel imaš ti devojku? Ne. Tako da ne peva meni ovu pesmu. Ne, neko? Peva nekome drugome. Ne, ne, nego ja te pitan, ti imaš devojku? Nemam još. Aj. Nemam još. Da će Bog do godine. Ima da gorim dok me skidaš, želim pogledom. Ima da znam da bi se nje zbog mene odreko. Ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Želim pogledom, ima da znam da bi se nje zbog mene odreko. Ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Da vidimo, 4-1, 5-1, 5-2. Pet glasova, pet velikih glasova, ali nedovoljno za direktan prolazak. Što se tiče takmičarke koja je upravo završila, Nataša Vukajlović iz Gradiške, dva glasa podrške, niko ne ispada, ideš i ti u baraži ako imaš, eto, malo veću razliku u glasovima. To je to, pa da vidimo sad. Da li ćemo čuti mentore ili sale, žiri? Pa meni. Izvinjam se, dobro. Evo, čućemo mentore kako nećemo čuti, pa evo, Svetlana, izvoli. Što se tiče kandidatkinje broj 1, ti si lutko bila na visini zadatka. Odlična si bila, što se mene tiče. Što se druge kandidatkinje tiče, prva pesma ne valja. Sve je bilo falš i sve vreme si bila visoka u refrenima i nekako si se malo izvukla u drugoj pesmi. A ovo je podrška tebi u baražu da zagrizeš i da se malo više potrudiš i da se koncentrišeš na intonaciju. Hvala. Da čujem, Boski, izvoli. Pa ja mislim da je ovde realno glasano i bravo Marija. Ni prvi kandidat u drugoj pjesmi i prvac bi se dalo diskutovati malo o njoj. Jer si imala izuzetno nespremnu kandidatkinju preko puta tebe, koja, ja da sam bio na tvojom mjestu duša, ne znam šta se dogodilo, ja ne bi ni dolazio sa ovakvim pjevanjem i ovakvim nastavom. A šta je falo u prvi pesmi, molite? Tako da... Pa o dvojici priča, smiri se. Ne, pre toga je rekao za kec. Tako da... Prešao na ovu, bez argumenta.
Šta, nije, šta si u prvoj rekao? Pa krenuo mili, si da, te, da neću i tebe još učiti. Nećeš učiti, jer nema šta da me naučiš. Sve što ti znaš i što možda znaš, ja to već odavno znam. Pa počeo si o prvoj pesmi kad i dalje broj jedan i onda si prebacio na dva. Zato što nisi imao argumenta za prvu pesmu. Kako nemam argumenta, imam koliko... Prvu pesmu je odpjevala savršeno. Ma nije, mili, tako, odpjevala, krajevi su bili niski. Krajevi su bili niski. Da, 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 pa to je, to kažeš za svakog. Aj, nema, molim. Aj, Popović, pričaj s njim, hajde, eto. Znaš što da pričam, nema, bez argumenta i prešao si odmah na drugog kandidata, zato što nisi objasnio šta nije valjalo. Pa ne mogu da te stalno edukujem i stalno da učiš nešto. Ne, ne, ne možeš da edukuješ i toga što je moje znanje mnogo veće od tvoga. Uidi u kulturno društvo i nauči nešto. Ma neš da polemišem si ti, ne znaš. Ne možeš da polemišeš stalno. Dobro, ajde, čuje Snežanu. Snežana, izvoli. Kako da polemišemo ti i ja? Čekaj, čekaj. Pa to što je nedostajalo, evo da se nadovežem. Kome? Kandidatkinji broj 1 u prvoj pesmi. Nedostajalo je iskustvo i godine za taj repertoar. Ali svakako treba pozdraviti, podržati, ali i sve snage, ja to od srca radim, mlade ljude koji uopšte imaju interesa da te stare naše lepe pesme čuju i uče i pevaju. To je drugo. Nije drugo, nego Ana i Snežana su glasali. To je podrška, to je sad nešto. Pa i Bosanac je glasao. Mi tebi... Mi dve su na prvoj pesmi. Glasao ti je Bosanac. Na prvoj pesmi su glasali. Ljudi, a što nemate kao odrasli ljudi kulturu da ne upadate u reč? Mili, kada se radi o nečemu gde si ti u priči i ono čime se ti baviš. Ja lično, znači ja samo u svoje ime govorim, ću uvek to da pozdravim i da ćutim i eventualno da pitam da li ovako ili onako i mogu da kažem da mi se ne sviđa. Ali nikako ne mogu da tvrdim da ti nisi u pravu, a ja jesam. Tako da mislim da je vrlo neumesno da pored Bosanca, mene, Bekute i ljudi koji se bave... Ali vas dve ste glasale na prvoj pesmi. Ajde završim. Na prvoj pesmi. To vrsto muzike koje pripada prva pesma, mi se time bavimo od kad postojimo. I glasali ste na prvoj. I ne možeš ti nikad to bolje od nas da znaš. Ti samo možeš da kažeš meni se to sviđa ili meni se to ne sviđa. Ja kažem da si ti glasala na prvoj pesmi. Ali opet ti... Znači, baš na toj koji je rekao da je problematična. Lepo sam rekla zašto, ali opet ti preko mene pričaš, ja preko tebe neću. Pozdravljam, devojko, draga, volju, želju, da pevaš te pesme, nauči ih, znaj ih, ne moraš nikada ih pevaš. Jer to je naš nacionalni identitet, ta stara, lepa muzika koju ako ne znaš, ne možeš biti kompletna pevačica. Pevala je ili ne? Ja sam te odmah nagradila. Što se tiče druge pesme, malo je bilo tamo vamo, ali i ona bila odlična. Dala si energiju, lepa si, slatka si, zgodna si i to je bilo to. Što se tiče kandidatkinje broj 2, prva pesma je bila... onako, sve vreme u falšu, a u drugoj pesmi si ti to nešto malo više pričala. Činjenica je da ta pesma i ne zahteva neko, ne znam kako sad, pevanje sa bravurama i tako dalje, ali mora da se da ta energija, ta dinamika u stvari. Dobro, da i tako dalje. Anu to Bekutu. Nisi imala i zato nisam dala glas. Kandidatkinja broj 1, Sofija Đekić, sa svojih 19 godina otpevala obe pesme jako, jako, jako lepo. Ja sam je, mislim... za Mario, Čeri Mario, za prvu pesmu dala među prvima glas, jer je to bilo jako inspirativno. Jeste na jednom mestu nedostajalo daha u drugoj strofi, ali to uopšte nisam zamerila. Svaka čast, dete, što neguješ ovaj repertoar, ja ću uvek ovako, kad se izvode ove pesme, glasati, jer je to je naše nacionalno blago. I... pozdravljam tvoju želju da pevaš ovakve pesme i naravno isto mislim i za drugu pesmu Usnije reče. Dobro. Nataša Vukajlović, pa rekli su uglavnom sve da. Bila si možda i niska malo u prvoj pesmi, bilo ti je niska intonacija, možda bi efekat bio malo bolji, možda bi se popravilo, ali nešto tu nedostaje kod tebe, mila, nešto. To ne znam, da li koncentracija, da li nisi dovoljno vežbala, nešto mi se tu ne slaže. Pa dovoljna je rečenica, nešto tu nedostaje. I to je dovoljno. Viki, izvoli. Što se tiče Sofije, slažem se, mislim, bilo je dobro, ali mislim da je Marija bila u pravu, da je pet velikih glasova i tekako dovoljno. Prvu pesmu su otpevala jako lepo i jako dobro. Snežana, Ana i Bosanac svakako bolje poznaju na neki način, dosta zbog svojih godina i iskustva, ovu muziku nego što je poznajem ja, a poznajem je dovoljno. Meni je bila dovoljno dobra. Ne bi zalazila u neke detalje. A druga,
možemo da komentarišemo. Dobro. Što se tiče kandidatkinje broj 2, ništa nije bilo dobro. Dobro, Maro. Dobro. Pa ovako, mislim sad ove starije kolege iz žirija govore na kulturne baštine, a meni je sve jedno, jel pevate Oče naš, Bismilu, Hej Mario, ovo ono. Ako vam ne verujem, ja ne glasam i to je prosto kao pasulj, možda peva šta hoćeš. Tako je. Tako da u tom smislu ja se ne opredeljujem. I ja se nisam vezivo za to. Kandidatkinja broj 1, šta mi se jedino dopalo i gdje sam ti jedino poverovala je bio intro i početak prve pesme. Kasnije to nije bilo, Sofija, na tvom nivou onoga što si pevala u prethodnom krugu, recimo. Kandidatkinja broj 2, potpuno nespremna, ili, mislim, ili je to tvoj maksimum. Ako jeste, onda se sedneš pa se zapitaš može li bolje, gde ja želim, kojim putem, i na tom putu radiš. To će reći Đole. Tačno je, ja sam od neka 4 dana u 2 navrata, 2 po 2, koja sam imao, devojku video samo 1 puta. I u onome što smo uspeli da napravimo kod određenja pesama, šta će se raditi i kako će se raditi, samim tim je bio skučen prostor za manevar. Na probi je to zvučalo drugačije. Veruj mi na reč. Evo, ja ti kao mentor kažem, sve kritike koje si dobila, počev od Cece do Marije, koja je poslednja bila, su jako blage kritike, šta ću ti ja reći posle ovoga, za prvu pesmu. Pa dobro, iako vidjet ćemo... si moja, ti si moj, ja bi sad trebalo da skočim da te branim. Nikako nije bilo dobro. Ali dobro, druga pesma, što se mene tiče, smatram da je tvoja ogromna šansa i tu si uštinula sada. Ujedaj sad kad budeš izašla u baraž. Ali ujedaj onako kako smo to uradili na poslednjoj probi, molim te. Eto, nemam ništa više, kaže. Hvala. Izvolim, Mili. Sofija, bila si odlična i bila si za 6 glasova. Marija te oštetila bez ikakvog razloga. Radi toga što ako ćemo tako da idemo sitna sredca, brate, pola ih ne bi dobio 6 što su došli sad u 5. krugu ovdje. Ti si iznela sve kako je trebalo. Ovo je bukvalno na njenu dušu. Eto. Dobro. Maru, imaš nešto da dodaš? Na moju dušu ne ide ništa. Ja, mene, mišljenja ovog žirija i ostalih kolega ne interesuju. Pa ni mene tvoje ne interesuje, ali si oštetila mog kandidata. Evo, opet me prekida. Pa ne prekidam te, naravno. Dakle, mene njihova mišljenja ne zanimaju. Kada odemo iza, mi smo kolege. Ovde smo članovi žirija. Stoga šta god da bilo ko kaže, mene to zaista ne zanima. I dalje tvrdim, Sofija, u prethodnom krugu si pevala daleko bolje. Hvala. Baraž obe, to je ovde zaključak, tako da morat ćete da se potrudite, mada Sofija ima veću prednost bar kada su glasovi u pitanju, što ne znači da na kraju to može negde i da presudi ili ne. Iskoristite svoju šansu, devojke. Hvala.